Penjemo se ka selu Užguli, koje je najviše selo Evrope. Nalazi se u Velikom Kavkazu, nekoliko kilometara od granice sa Rusijom. I iznad sela Užguli se vidi najviši vrh Gruzije, zaboravila sam naziv, koji je visok 5200 metara. Od Mestije do Užgulija ima 45 kilometara, od čega je poslednjih 14 nije asfaltirano. I do pre dve godine ništa nije bilo asfaltirano, ali onda su krenuli da asfaltiraju i ovde će uskoro biti sve više turista i možda ovi predeli više neće izgledati kao do tada.